Centar za integraciju mladih, CIM, obavlja posao za koji država još uvek nema dovoljno ni kapaciteta ni volje. Važna ciljna grupa ove nevladine organizacije su deca ulice koja nalaze zamenu za svoj dom u 2 svratišta kojima upravlja CIM od 2007. godine. Korisnici svratišta za decu su devojčice i dečaci uzrasta od 5 do 15 godina koji su u uličnoj situaciji. To su u stvari deca koju mi svi nekako manje ili više poznajemo, ako ne lično, viđali smo ih po gradu sigurno, kako peru šofer šajbne, sakupljaju sekundarne sirovine, prodaju neke sitne predmete, prose. Dakle, to su zapravo naši korisnici. Zajedničko svima njima jeste da žive u ekstremnom siromaštvu. Kada kažem ekstremno siromaštvo, mislim na uslove koje u stvari teško ko to nije video sopstvenim očima, u stvari može i da zamisli. Šta se dešava sa decom koja navrše 15. godinu? Kada deca napune 15 godina, mi sada imamo tu mogućnost, kada smo otvorili Kafe Bar 16 i pokrenuli taj program zapošljavanja, da nastavimo dalje priču sa njima u pravcu osposobljavanja za bolje pozicioniranje, da tako kažem, na tržištu rada. To su sjajni mladi ljudi koji su sada već potpuno samostalni u obavljanju posla, koji rade u našem kafiću, koji imaju sada mogućnost da zarade dovoljno novca, da izađu upravo iz tih neformalnih nasilja koje smo pominjali, što je možda i jedan od najvećih uspeha i nekako bi bio i postavljeni cilj za svako dete koje koristi naše usluge. Nažalost, nemaju svi tu mogućnost, ali mi se trudimo da povećamo šanse svakom detetu da izađe iz tog začaranog kruga siromaštva u kom živi i da se osamostali i da jednog dana bude, kada osnuje svoju porodicu, da bude možda i bolji roditelj svoje deci, ali pre svega da bude finansijski stabilan i samostalan. Ono što ovaj kafić koji se nalazi u centru Beograda, u Cetinskoj ulici, razlikuje od ostalih jeste da je svako popijeno piće donacija za decu svratišta i onu koje rade u Kafe Baru 16. Može jedna kafa za nas. Odakle se probudila ta ljubav prema ovom mestu? Tako je, dobar dan pre svega. Ja sam Anastasija. A ja sam Mina. Učenici smo Prve Beogradske gimnazije. Za ovo mesto, konkretno Kafe 16, saznale smo preko škole. Naša razredna Milica Prorok dovela nas je ovde jedan dan i bili smo na kafi i imali smo jedno predavanje koje je držala Jasna. Tada smo čuli cijelu priču o ovome i generalno bili smo upućeni do nekle, ali tek kada smo čuli detaljnije nismo ni bili svesni koliko zapravo neke stvari jesu problem i šta se sve danas dešava, jer neke stvari koje imaju ljudi ne podrazumeva se za svakoga, da je svačiji život lak i da ima svako ima neku svoju priču, tačnije. I počele smo, nas dve konkretno, i sigurna sam i da drugi dolaze, barem jednom nedeljno, da dolazimo ovde na kafu, zato što i mali doprinos nekome znači. Da, definitivno. Dosta nam je slađe kad znamo gde novac koji damo zaista odlazi, da će nekome pomoći, da ne radimo ništa bez veze, da kažem. Kako ste došli do same ideje za Kafe Bar 16? Nakon što napune 15 godina i prestanu da dolaze u svratište, prosto negde ta podrška ne može da se svodi samo na naš terenski rad, nego je potrebno nešto više da uradimo i tako smo došli na ideju da otvorimo socijalno preduzeće Kafe Bar 16, čija je misija zapravo ideja da to bude mesto koje funkcioniše kao bilo koji kafić u Beogradu, dakle sa potpunom uslugom bilo kog kafića, ali s druge strane da na tom mestu obučavamo mlade koji su izašli iz svratišta i nudimo im neku mogućnost, znači sticanje dodatnih znanja i veština kako bi oni kasnije mogli da nađu formalan posao. Svake godine po 20 mladih prođe kroz naš program obuke, stručne prakse u samom kafiću
paralelno sa njima radimo i na edukaciji, pružamo im psihosocijalnu podršku. Oni dobijaju zvanične sertifikate za konobare i šankere i nakon toga se zapošljavaju. Neki od njih rade u kafe baru 16, dok su drugi našli posao u nekim drugim barovima, kafićima i restoranima u Beogradu. Odakle baš broj 16? Zbog čega? Ideja nam je bila da imamo da smislimo neko ime koje je onako simbolično za celu ovu priču, a da bude lako pamtljivo i onda zbog toga što mladi kad krenu da dolaze ovde imaju 16 godina, mogu po zakonu da počnu da rade, onda tako nekako sama se ideja i pojavila. Emir Kadrijević jedan je od štićenika svratišta i danas radi u Centru za integraciju mladih kao vršnjački edukator. Dolazio sam u svratište sa jednim drugom i sa bratom. Stidao sam se jer onako imao sam malo onako strah jer nisam znao gde dolazim. Ja nisam znao da je svratište nešto što može da pomogne nekome, nego sam mislio da je to neki dom i tako to. Onda sam ja pitao, izvinite, jel ovo, šta se ovde događa? Ovde možeš, kažu, da dobiješ stvari, toplu garderobu, da jedeš, da se kupaš, možeš bukvalno sve, šta god ti treba. Ako imaš neki problem, ako ćeš sa nekim da popričaš, ako se nešto desilo, ne daj Bože, nešto sa porodicom, šta god da imaš, kod nas, kaže, možeš da dođeš i da se osjećaš kao u svojoj kući. I kad si u svratištu, bukvalno osjetiš tu neku sreću, jednostavno nisi u svratištu kao sad neki nepoznat, nego bukvalno oni su svi kao neka porodica i svi su uz tebe, svi su tu da ti pomognu za domaći zadatak, za šta god. Iako nije morao jer su njegovi roditelji nešto bolje materijalno stajali, Emir je odlučio da radi i na taj način pomogne svojoj porodici. Razmišljao sam, kažem, pa šta bih mogao? I onda se ja setim da imam u dvorištu iskreno jednu prikolicu i namestio sam je, sredio sam je i onda sam krenuo da skupljam kartone. Jednom su me videli drugari, pitali su me, jao Emire, šta radiš to? To su neki drugari koji su stvarno bili dobri sa mnom i u školi, nikad nisu mi ništa rekli. Samo su mi rekli, svaka ti čast što se boriš i ovo nije stid. Znaš šta je stid? Meni kaže, pa znam. Stid je da se krade, da se laže, da se ne ide u školu. Zbog toga ja mislim da onako drugačije gledaju Rome i onda nas svi mrze, misle da smo svi isti. Ja bih voleo da se to jednog dana promeni. Koliko je vredan pokazao je i u svratištu. Kao njihov aktivista prodavao je poznati časopis Lice ulice. Otvorili su kafić, ja sam odmah tu bio prvi. I pomoću njih sam naučio da pravim i kafe i te sokove i bukvalno sve. Znači kako se služi, kako se sve. I išao sam tamo u Božidarac u toj školi, položio sam za ugostiteljstvo. Emir je kroz svoja iskustva na ulici i u svratištu sazreo i sada može da pomogne svojim mlađim drugarima tako što im pruža podršku. Nisam teo nikada da pustim niko od njih da odustane. Bio sam tu za njih. Ako sam ja mogao, pomoći ćete i vi. Albert je, kao i Emir, imao tešku životnu sudbinu. Odrastao je u disfunkcionalnoj porodici. Majka je spletom nesrećnih okolnosti u želji da deci obezbedi bolji život upala u vrtlog kriminala. Tad sam imao 4 godina, najmlađi brat je imao 2, još je bio mali. Bili su inspektori u civilu. Ja sam se odmah sakrio u kupatilo, počeo sam da plačem, jer kao da sam imao predosjećaj da su policija, da su došla po nju. I onda su je odveli na, tako reći, ispitivanje u policijskoj stanici. Došao je dan da moj otac ode kod mame u posetu. Pratio sam ga, skrivao sam se iza žbunja do železničke stanice. I onda, kad me je video, ja sam rekao, ja ne želim, hoću ja da idem da vidim mamu, poveo me sa sobom. Ja sam je tražio pogledom da vidim da li ću je videti negde sa leve ili desne strane ili sam se osvrtao iza sebe. Prepoznao sam je po tome kad je kleknula dole i počela da plače. I onda je bio drugar jedan koji je već prosio na ulici. Tad sam već imao
5 godina. I onda sam ja krenuo sa njim. On me je vodio po pijacama, po semaforima, naučio sam kako ide, šta ide. Provukao sam i sestru i brata sa sobom. Prosili smo i sećam se imena Dragana je bila volonterka. Ja mislim da je volonterka. Prišla nam je i rekla je da se otvorio Centar za integraciju mladih, svratište na Zvezdari je tada. Prvo svratište otvoreno. Uputila nas je kako, šta, pričala je sa našim roditeljima, međutim ja nisam hteo da idem jer je postojala sumnja da ću da završim u dom. Ne samo ja, nego svi mi. Kad smo otišli tamo, sve nam je nekako bilo čudno, ne znam. Ulaziš posle nekog vremena goreg stanovanja, ti ulaziš u jednu čistu prostoriju gde imaš normalno kupatilo, normalni WC, kuhinju, čistu garderobu, ormare, prostoriju za igranje, park je negde u blizini isto. I onda smo počeli aktivno da odlazimo, upisali smo se u školu, u 1. razred. Šta te je zadržalo u svratištu konkretno? Zadržali su me ljudi i mnogobrojne stvari, neke stvari koje tad nisam ni imao mogućnosti da otac priušti nama, ko što su nam oni priuštavali, paketiće, dodela svake Nove godine, Uskrsa, Božića. Ovaj posao gde sam sad. Mnogo puta sam u periodu učenja, periodu dok sam dolazio ovde, hteo da odustanem. Znači nisi verovao u sebe. Uopšte. Nikad nisam ni zamislio sebe da ću krenuti ovde da radim, da ću postati sam svoj čovek, da neću morati sutra dan da odem i da nekom obrišem staklo, da mi da 5 dinara, 20 dinara ili da me pljune, da mi kaže da se sklonim s ulice ili da budem priveden kao što sam nekada bio od strane policije, gde su me zadržavali. Ja nikada nisam dozvolio da on odustane. Rekao sam, ja sam tu, ne možeš da odustaneš. On, ne možeš, tu sam ja. I stvarno, poslušao me, hvala Bogu. I volao bih da svako dete iz svratišta, i ne samo dete iz svratišta, kogod da dođe, novi u svratištu da dođe, da jednog dana izađu na dobri put, na pravi put i da nešto uspije u životu. I u tom trenutku pojavi se moja supruga, bila je na praksi i ja sam u tom trenutku rekao, mislim, ajde sad da odguram još malo, pa da vidim kako će biti. Međutim, tu se spojila ta veza, komunikacija sa nama. Počeli smo da izlazimo zajedno. Kad je ostala trudna, ja sam bio srećan, ona je bila u šoku. Sve je okej, prošlo, jedno je sad kući sa detetom. I nije da je samo nama pomoglo svratište, pomoglo je još dosta dece koje trenutno ovde nisu, koja su osnovala svoju porodicu, poboljšala svoje živote, počela da radi u raznim mestima, u raznim lokalima. Šta je tvoj cilj zapravo? Da jednog dana, i to nadam se u skorije vreme, otvorim svoj lokal gde ću moći i ja naravno da pomažem toj drugoj deci. Romalien, amagatta človek poruka, koja veleni srneti janen, odovaj, so nikada nas minena to dostojnen, nikada nas minena te izgubinen veru u sebe, u kvasu isitumen ki duša. Ako isitumen nešto ki duša so penena da našti, šaj sa ako mangeja. Само вален тол тут бут нада, хем тол тяко срце.